Dobro jutro, prijatelji. Evo, pol 7, pol 8, ne znam ja koliko ima. Završio sam pakovanje, sredio se i evo idem dole da sve kačem na motor i krećemo polako. Menjam ekipu, prelazim u jednu drugu, bržu ekipu. Najviše zbog toga da bih vam snimio drugi put do Beograda, da ne idem istim putem kao što sam išao kada smo dolazili. Eto, gledamo se dole na motoru. Idemo da doručkamo, popijemo kafu i da lagano krenemo. Eto, vidimo se. To je to otputovanje u Banja Luci. Vreme da se kreće nazad. Spakovali smo se i krećemo polako. Pumpa, sipamo gorivo i nastavljamo ka Beogradu. Gledamo se na putu. Kraljino, hvala na svemu. Da ste mi živi zdravi. Lagano. Jasno sve. Jasno. Pošaljite sve te slimke, pošaljite. Obavezno, obavezno, obavezno. Brate moj, po toru. Bila mi je velika čast. Zadovoljstvo. Hvala ti na svemu, gledamo se još. Kraljino, živjeli, hvala na svemu. Čujemo se, vidimo se. Velike smuke sad pred tebom. Slažem se. Vozi iz pola. To. Vidimo se, kralju. Bilo mi je drago. E, također čujemo se. Bila mi je posebna čast. E, čujemo se, gledamo se svakako. Važi, ja se nadam. Znači, obavezno. Nema šta, imaš broj, zoviš. Sve, tako je, hvala ti najlepše. Znači, nema šta. Ćao ljudi! Kad god poželiš. Potpuno je druga vožnja. Potpuno. Ja sam gledao ona je... Baš zbog ovoga. Da. Isto, a? Već. Veliki pozdrav, dragi prijatelji, i dobrodošli u posljednji deo putovanja u Banja Luci, u kom ćete, nadam se, uživati onoliko koliko smo mi uživali tog dana vozeći za Beograd. Na početku hoću malo da vas upoznam sa ekipom i da kažem da nam je vodič tog dana, vodič naše grupe tog dana, bio Goksi, naš prijatelj, koji je također i instruktor u Motoklubu Bezbednost. Nažalost, njegova nesreća u ovom putovanju za Banja Luku je bila ta da je iz Beograda dovukao neki stomačni virus i da sve vreme boravka u Banja Luci nije izašao iz sobe. Sve vreme je imao i proliv i povraćanje, tako da se njegovo putovanje svodilo na to da dođe do Banja Luke i kad je bilo potrebno da se iz Banja Luki vrati. Tako da smo sve vreme bili u pripravnosti i čekali da on stane i poseti neki žbun. Samo da ispoštujemo fantastičnog Miloša. Bila je to sjajna vožnja. Formacija tog dana je bila ta da je Goksi, kao što sam rekao, bio na prvom mestu, iza njega Gosancile,
pa Sandra ispred mene na GS-u i ova dva gardijana, Miloš i Deki, iza mene. Čekaj, kaži. Šta? Ide mi dole neko. Pa ubaci prvu. Baci prvu. Jesi? Jesam, pa pusti kvačilo sad. Pusti kvačilo. Ajde, pusti motor. Pusti motor. Pusti, šta ti? Ne možeš kad držiš u kvačilo, da, da, da onda ide. Ne, ovaj. Okej, okay, i nagni ga ovamo. Dobro, dobro, dobro. Ti su morala? Šta je, šuma? A? Šuma. Ni, ni, ništa. Aha, nego, okay, ovaj, ja kad te pitam ovako, da, da, ne. Da si okej, okay, sam mi odgovorio. Nisi ti video, sve okej, okay, mili, nema problema. Uživao sam. Jel sve u redu, momci? Mislim da. Ti sve u redu. Vi kažete, meni je okej, okay, brate, vi a? Kažete. Kao da budeš glumac, izvali. Da, brate, znači ćeš mi daš da idem, brate, po Tuzli, tamo po onoj solani, brate, da glumimo. Da li hoćete da jedete vanilice? Vanilice? Hoćete da se vozite motorom, čovjek za svoje. A ne mogu njega da pomenem, da pomenem brata glumca. Vidjet ćete sad u solani, kako će to prije. Sad u solani, šta je solana je? To u Tuzli, vam jer ima neke soli, da je pojeg. Da ćemo tamo nešto. Pa da solimo, da se usoljavamo. Ja znam da može. Idemo u slanu sobu. Slanu sobu, da. Slana soba na otvorenom. Top. Pauza je gotovo, nastavljamo dalje. Prelepa vožnja, ali prelepa. Međutim, imam neopisivu potrebu i samo inicijativu da od srca podržim ovaj mladi bračni par, odnosno Dekija i Sandru, koji vrlo vredno godinama vode kompaniju Gordi peciva, a koja se bavi konditorskim proizvodima, domaćim kolačima, biskvitima, čajnim pecivom i svašta još nešto. Možete ih naći, a ja vas u tome ohrabrujem, u Lidlu, Rodi, Mercatoru, Tempu, Ideji i mnogim privatnim maloprodajnim objektima širom Srbije. A mi polako ulazimo u Doboj i vreme za jednu slatku pauzicu. U Doboju smo stali smo da malo odmorimo i da obiđemo gore tvrđavu. Sad ćemo imamo peške mora do nje da se ide, sad ćemo da vidimo kako je. Dobojska tvrđava ili gradina potiče iz 13. veka. Ovde se 1415. godine odvijala bitka kod Doboja između ugarske vojske sa jedne i vojske bosanske vlastele potpomognute turskim četama sa druge strane. Deo je ugarsko-turskih ratova, a završena je odlučnim porazom ugarske vojske. Tokom svoje uzbudljive istorije, ovaj veličanstveni objekat je spaljen i opljačkan najmanje 18 puta po zvaničnim zapisima. Treba još napomenuti da je tvrđava Doboj smatrana kraljevskim posjedom Kotromanića. Uprkos nekim oštećenjima od granatiranja tokom Bosanskog rata, tvrđava je ipak dobro očuvana. Nažalost, od 2010. godine redovno održavanje tvrđave je napušteno i zamak je vandalizovan, dok su turistički objekti posebno propali. Ali 2016. godine su sprovedeni novi radovi za delimičnu restauraciju tvrđave uz nove arheološke iskopine. Gde je planirano stajanje klopa, ovo ono i sve to. A pojedemo samo ovde kaficu i pićemo do Tuzli. A? A onda ćemo stati sad, pa ćemo u Tuzli stati opet da pijemo i jedemo i to. Hoćete tako ili ćemo da se spičemo do Tuzli i u Tuzli? A? Ljudi, kako vi kažete? Pijemo sve. A? Kako, god se. Da stavimo ovde na kafi, samo na brzinsku kafu i Tuzlo sad vremena što kaže Goksi, ili idemo tamo pa ćemo tamo da sedimo. Ili tamo odemo pa sedemo na sat vremena. Gde? Klopamo, kako sad. U Tuzli, u Tuzli.
Sad je 12 dakle, sati. Dakle, idemo u Bunar. Idemo u Bunar. 12 sati, ako stanemo sad pola sata, pa za sat vremena, opet sat vremena, gubimo malo više vremena nego što smo planirali. Nastavljamo dalje ka Tuzli. Ne pravimo pauzu ovdje, nego ćemo u Tuzli i da klopamo i da pijemo kafe. Imamo nekih sat vremena do Tuzli. Ajde, deki, molim te, skuvao sam se. Ja moram da vam priznam da do sada nisam imao prilike da vozim ovakvim tempom kao što smo vozili tog dana. Za nekog bi možda ovaj tempo bio brz, ali meni je mnogo prijao. Mislim da sam konačno pronašao svoj stil vožnje. Mi nastavljamo ka Tuzli. Boz, bravo. Voziš, ubijaš. Ubijaš kako voziš. Bravo, Saki. Meni je do jaja, brad. Dobro, to je vremenom jebi ga polako. Ali svaka ti čast za to vreme. Guardiani čuvaju nam leđa. Gari, sali smo u Tuzlu na ručak. Vidim imaju sve najbolje pirinčane, kako se zove? Galet. Čuvene tuzlanske pirinčane. Vidjeli ste kako voze pravi vozači i to kad imaju prolivi i povraćaju. Zamislite kad ne bi imali. Današnji dan je neopisiv.
klopamo i nastavljamo dalje. Evo Dejane, zašto bi tako nije dobro? Niki, niki. Nisam glavni. Kako drugačije? A kuđi neće od ništa. Već imati energiju. I evo kakvi su bili ćevapi. Pošto Sandra nije htjela da jede ćevape, Goran će pojeo i njene. Što čovjek vas pojede, to čuje. Nismo ni ustali, sve su sklonili. I rasklonili. Ništa. Ručak je gotov, nastavljamo dalje. Idemo do Loznice. Ja moram da kažem da do sada nisam imao prilike da posetim Tuzlu, nisam nikad bio u Tuzli i nažalost nismo imali vremena da obiđemo ceo grad, ali ono što sam tog dana video od Tuzle, ja sam fasciniran. Grad je prelep. Poslednje točenje u Bosni, pred granicu, napunili smo svi rezervoare i šta ništa, idemo, vraćamo se lagano, na mali zbornik. See you on the road. Pa gde će kad nema dokumente? Kako? Pa nema dokumenta. Ajde, ljubite, brat! Gotovo je s našim carinom, ulazimo u Srbiju. Samo da brat nas stavi kacigu. Gdje su? Drugari, svratili smo do eto sela Sunčana reka, ovde je prevelika gužva, jer je stvarno lepo. Seli smo da odmorimo, popijemo piće i nastavljamo dalje. A vidite vi kako to izgleda. To je kraj. Dentist. Sve vode ovdje. Vode je defigrirao, ja preporučujem neku supicu, ali ne. Vode nam se koncentriše. To. Nek zlijezdici bi rekli da spava i drema, ali ne, ono se koncentriše. Ne, ipak ne. Da ispuni svoje odgovorno dužnosti. Što smo vozili vode? Dovali, majte. Što radi? Vidi. Demencija. Nisi normalan. Demencija.
pa znaš šta, ništa ne boli, a svaki dan naučiš nešto novo. Rešili smo da krenemo polako i mi. Nisam siguran baš kojom destinacijom se vraćamo. Kude se vraćamo za Beograd, sad ćemo da vidimo. Hvala, prijetno. Živjeli. Moj golopcić je lep. Nastavljamo ka Sremskoj Mitrovici gdje ćemo se i isključiti na autoput ka Beogradu. Guardiani. Mora da bude ono. Mora on problem da bude pa to ti. Ne možete. A da rješavamo, brate, to najbitnije. Bilo lepo smo stigli. Mi u Šimalu. Mi izađemo na platnu rampu, mi se odvajamo prema Šimalovcima i kućima. Ajte, moram ti kažem, nećemo se vidjeti. Neko vreme. Bogu da se vidimo, jo, Bože. Šta znači neko vreme? To sad je već pitanje, vidjet ćemo. Da se slegnu utisci, ono malo pa... Da se ne namotiraš taj snimak, da budemo... Posle Genexa sam ja. Ti si prvi. A? Jel da? Ja ću pošto na centra, majte. Jedna si krenio 3 dana, vrati, ali je bilo do jaja. Nikad za... Nikad za... Vrati, jel nisi krenio 3 dana? Kaži kako jeste, pa sam slago, nekad sam slago nešto. Što ne kažeš da je povraćao, ne samo Kenio, brate. Tu nisam čuo, vrati. Nisi čuo? Znaš kad neko radi u vodovodnoj kanalizaciji, nikad neće ja kaže vodovodnoj kanalizaciji, neće kaže deraš u vodu. Da. Nisam povezio. U svakom slučaju, odlično ste pregledali, s toga sam prezadovoljan. E, to nam je vidio s ti prezadovoljan. Da nisi? Ja bi se razočarao u piću po matru. Nemoj da mu miniraš priječe, brate. Pusti ga da zavraš. Se uradio te zube i sad se smije, pusti ga da kaže. Da, i on je, brate. Snimi njegove, brate. Trebalo bi da odamo jedno večer negdje, da idemo u diskoteku, da vidimo onom black lightu kako izglede, znaš ovo? Ne bi smeli se da smeju, brate. Znaš ti sad misliš? Nije, ja sam rekao, što je top blue light. Što tiče vožnje se naš tim kao... Upravitelj ove grupe, profesionalni upravitelj ove grupe. Ja sam išao dosta ispred vas. Vidjet ću u vlogu kako ste vozili. Ja sam išao dosta ispred vas, znači... Šta? Ne, mislim da ste odlični u suštini, zato što ste pratili neki tempo koji inače nije grupni tempo. Odlično, grupa ide sporije.
znači grupne vožnje, 5-6-7 ljudi idu, idu sporije, preticanje su drugačije i tako dalje, ali dao sam foru, ono, krivinu dve, pa da sami vidite, da prosite koliko možete, da li možete, tako da. Tako da to sve bilo fantastično, ja sam bio na vezi sa Milošem i on mi sve vreme pričao da li je ko od vas kako reaguje i tako dalje. Treba malo da držite veći razmah, već vam lakše. Dok me upoznate bar 100% jedan drugo kako vozite, da li možete da krenete u preticanje kad krene ovaj ispred, da neće započeti i tako dalje, mada je ovo možda bilo dovoljno dugo da se dosta toga vidi. Ali sve u svemu, treba dosta kilometra grupe kuzice da sve to dobije neki smisla. Ne li, ovo danas imamo dosta kilometri, dosta smisla. Danas imamo dosta smisla. Srebro, ti? Ej, ja sam prezadovoljan, stvarno. Mislim, prvo hoću da se zahvalim na poverenju koji su mi ukazali, jer ja sam uleteo u njihovu grupu ovde na molbu. Na naše insistiranje su uleteo da bi bili u tom vlogu, inače nikad ne bi bili snimljeni, zato se im insistirali da dođe. Svako ima interes. Svako ima interes. Sad i njegovi zubi imaju prvi put smisao. Sad njegovi zubi imaju smisao. To je utrošeno. Ja sam se fantastično probao, mislim da sam imao najlepšu vožnju do sad ikada, mislim. Moram da se setim koja je bila bolja, a oni će biti u vlogu. Pozdrav, čao, čao. Tako, neka ti ova vožnja bude najgora u budućnosti, da budu sve bolje. Hvala, Cile, hvala mnogo, hvala mnogo. Bravo. Mogli bismo sad malo da se ograničimo na 150 cm. To je da, već umor. Koncentracija pada i to sam ja čelo. 170, da. Ja mislim da mi nismo prešli 150. Ja se slažem, ovo da sam uspojio tempo. Ali evo. Ajde, 130 ko hoćete, nije problem. Već svima. Daj, sada ćemo lagano. Ja zaista to smo na kraju. Rekli smo. Da. 140 je idealno. Ja čak mislim da je pametnije da usporimo, jel ako budemo usporili, duže ćemo se družiti. I to je tako. Bravo, radili smo dobar posao, bacite ovo se. Ovi divni ljudi prvi odlaze, idu, isključuju se u Šimanovcima i idu za njihov divni Belegiš, koji ću ja uskoro posjetiti. Saki, bilo mi je izuzetno drago. Hvala ti na svemu, baš sam oživao. Brate, vidimo se. Mili, izuzetno drago. Hvala ti, na nebesu, hvala na svemu. Ne, ali... Baš. Kraljino, da, materi. Ljubi te, brat. Hvala ti mnogo na svemu. Baš ti hvala, se živo. Prijatelju, ajde. Hvala ti mnogo na svemu, baš ti hvala. Ej, Boksi, bez sranja. Sincile, bilo mi je mnogo drago. Hvala vam na svemu. Čujemo se, gledamo se, tu smo. Bože, kako su lepi. Već pa mrak, toliko dovoljno da se ja valjda ne vidim na kameri. U svakom slučaju, stigao me umor. Nadam se da ste uživali kao i ja što sam uživao u današnjem danu, koji je bio apsolutno prelep. Mislim da do sad nisam vozio ovakvu vožnju. I baš mi je prijalo. Vidimo se u sljedećem vlogu. Ćao.